pred ovakvim skupom otvoriti izložbu fotografija Sretena Pantelića. Kada smo pre nekoliko godina ustanovili praksu u Valjevskoj biblioteci da treba da postanemo mesto gde će se organizovati izložbe, pre svega Valjevaca i one gostujuće, nadali smo se da će taj posao biti dobar za budućnost, zato što ćemo tako postati stečeće oni koji vole tu drugu vrstu umetnosti. Ispostavilo se da su izložbe fotografija u ovom prostoru, u Muzeju zavičajnih pisaca, postale toliko interesantne publici, našoj svakodnevnoj koja dolazi na književne programe, tako da smo u ovom poslu postali i partneri. Večeras otvaramo izložbu jednog izuzetnog fotografa i čini mi se da mogu da kažem jednog izuzetnog čoveka, iako ja sa njim nisam neki prijatelj duže vreme i nisam privatno prijatelj sa njim, zato što njegovu umetnost, a i njega vole kolege fotografi, vole Valjevci, on je nenametljiv, tih, ali vrlo upečatljiv. O svemu tome govore i njegove fotografije, koje su, bolje će od mene reći oni koji se fotografijom i tom umetnošću bave, i dokumentarna i umetnička. Oko Sretena Pantelića je nešto što nam je zapalo za oko i mi uvek želimo da on u našem prostoru organizuje izložbe, zato što na zajednički način čuvamo za istoriju sve ono što Sreja svojim okom vidi, prebaci preko svog fotoaparata u digitalnu i ovu fotografiju koju vi vidite. O njegovim fotografijama večeras će nešto reći i Aleksandar Jovanović, a i sam Sreten Pantelić, a vama zahvaljujem što ste svoje vreme posvetili onome što Valjevska biblioteka organizuje i što znate da smo mi uvek tu za vas da upotpunimo ono slobodno vreme, a i da vam ponudimo ono što je najbolje u Valjevu. Hvala vam. Evo samo nekoliko reći o ovim fotografijama. Ovo je u stvari jedna fotoreportaža ili fotopriča Sretena Pantelića kako je on video Svetu Goru. Mi nemamo svi prilike to da vidimo, a pripadnice lepšeg pola neće vidjeti nikad u životu, jer samo, što kaže, muškarci mogu da dođu i da vide i da osete kako to izgleda na Svetoj Gori. Međutim, na sreću postoji fotoaparat koji nam omogućava da na najbolji način prikažemo i pokažemo šta se to tamo negde dešava. Fotoreportaža jeste novinska pojava, vrlo značajna, jer nam ona na najrealističniji način pokazuje neke događaje, pojave ili, kao što je ovde slučaj, imamo jednu priču sa Svete Gore, a ponajviše iz Hilandara. Ovo je jedan skladan skup fotografija koje nam govore, kao što je rekla i direktorka biblioteke, i dokumentarno, ali u svakoj ovoj fotografiji ili bar u većini fotografija imamo i emocije autora, to jest na suptilan način pokazuje ono što zaista Sveta Gora i jeste. Tako da sa ovom izložbom možemo na kratko da uđemo u taj svet ili kako njega često zovu monaška republika i da vidimo kako život tamo izgleda. Ne samo arhitektura, nego i život. Ono što je, ja kažem, interesantno, prisustvovao sam na nekoliko izložbi u Srbiji na temu Sveta Gora, međutim, ovo je zaista za mene vrlo interesantna izložba, jer je u njoj Sreten na najbolji način pokazao ono što je mogao da fotografiše. Ne može se sve fotografisati, nešto je nedozvoljeno, jer monasi ne dozvoljavaju i da se taj njihov mir
naruši, ali ono što nam je Sreten pokazao ovim fotografijama, zaista možemo na kratko da uđemo i da osetimo i miris i sam, što kaže, život, jer su tu prikazani i neki monasi, tako da mislim da je ovo zaista jedna odlična izložba koju nam je priredio autor i nadam se da ovo nije poslednja, naravno, sa ovom temom, jer ova tema je vrlo draga Sretenu Panteliću, kao i sport, tako da imamo priliku da uživamo u ovim fotografijama i da se na jedan, da kažem, čas nađemo i da osetimo život u ovoj monaškoj republici. Evo sad dajem i reč samom autoru, pa će vam i on, naravno, neke svoje utiske podeliti sa nama. Prvo bih se zahvalio svim gostima koji su došli. Zatim bih se zahvalio Violeti Milošević ispred Matične biblioteke Ljubomir Nenadović. Ovo je druga izložba koju radimo zajednički. Zaista bez njene pomoći ja to sigurno ne bih mogao da uradim i bez pomoći biblioteke i nadam se da nije poslednja i da ćemo verovatno i u buduće sarađivati. Kad je u pitanju Sveta Gora, ja ne bih mnogo pričao, fotografije su tu, ali dozvolite da pročitam šta je vladika Nikolaj Velimirović rekao za Svetu Goru. Sveta Gora je carstvo bez krune, država bez vojske, zemlja bez žena, bogatstvo bez novca, mudrost bez škole, kuhinja bez mesa, molitva bez prestanka, veza sa nebesima bez prekida, slavopoj Hristu bez umora, smrt bez žaljenja. Hvala vam što ste došli, uživajte. Zahvaljujem se Sretenu Panteliću na lepim rečima koje su upućene meni, ali pre svega ekipi koja u biblioteci organizuje programe, koja je vredno ovih dana sa njim radila. Nama je drago da izložba upravo ovako izgleda, iako smo mi prisustvovali njenom rađanju, uvek je to lepše kada se vidi u ambijentu otvaranja. Mi smo za ovu izložbu priredili kataloga, jer mislim da kataloga više nema, ali ukoliko neko bude želeo da baš ima, onda će odmah i biti. Tako da ova izložba kada bude završena, a to će biti 5. decembra, ostaje trajno svedočanstvo u obliku publikacije kakva jeste ovaj katalog, a i ostaju fotografije u arhivi, odnosno zavičajnoj zbirci Matične biblioteke Ljubomir Nenadović, podsjećanje na hodočašće jednog Valjevca na tako daleku i važnu destinaciju. Hvala vam što ste večeras sa nama ovde i potrudite se i vi da neki vaši prijatelji, Valjevci i oni koji dolaze u Valjevo pogledaju ovu izložbu u vremenu dok ona bude otvorena svakog radnog dana od 10 do 17 časova. Ne računajući sutrašnji dan, sutra imamo jednu izuzetnu situaciju obuke za bibliotekare, ali kažem svakog radnog dana od 10 do 17 časova radi Muzej zavičajnih pisaca. Hvala vam još jednom.
Hvala.